Nakon prošlonedeljnog prolećnog vremena i temperatura netipično visokih za ovo doba godine, u Srbiju je konačno stiglo zahlađenje, a krajem nedelje očekuju nas i sneg i susnežica u nižim predelima na jugu i na zapadu zemlje, najavljuju meteorolozi. Danas je širom Srbije bilo oblačno sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima i sa snegom. Veća količina padavina bila je u centralnim i istočnim predelima Srbije, a posle podne i uveče došlo je do postepenog prestanka padavina i razvedravanja. U sredu i četvrtak će širom Srbije biti promenljivo oblačno, ponegde s kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. U sredu će duvati jak severozapadni vetar. Maksimalna temperatura biće od 4 do 10 stepeni. U petak i subotu očekuju se još hladnije vreme, a u pojedinim delovima Srbije padaće sneg. Susnežica i sneg će u petak i subotu padati i u nižim predelima na jugu i na zapadu Srbije. Maksimalna temperatura biće od 3 do 7 stepeni.